List Zrenjanin je najčitaniji nedeljnik u Srbiji, a u novom izdanju bavi se svim aktuelnim događajima na teritoriji našeg grada. U novom broju nalazi se i reportaža o prošlonedeljnom nevremenu. Pa svakako da je protekle nedelje nevreme iznenadilo naše sugrađane, s obzirom da je zaista bio jedan lep, prelep dan i velika količina padavina je prosto zatvorila i ono malo odvoda koji su radili, tako da smo zaista imali poplave i po podrumima i na ulici i tako dalje. Međutim, brzom i efikasnom reakcijom službi i gradskih čelnika stvari su se normalizirale. Sa druge strane, ono što je bilo možda najteže, to je bilo porodilište, odnosno odeljenje u bolnici koja je isto imalo problema. Na terenu su bili Ivan Pančić i bio je Zoran Dedić, novinar i urednik Lista Zrenjanin. Osim o vremenskoj nepogodi u Zrenjaninu možete pročitati i članak o našoj čuvenoj novinarki Branki Jajić, ali i tekst čiji je autor naš sagovornik Jovan Njegović Drndak. Branka je zaista, s obzirom da ja znam i odakle, iz kojeg kraja i tako dalje, ja znam da Branku nije tako lako slomiti i nadamo se da će Branka u što skorije vreme da se vrati nama u redakciji, tako da će ona biti sa nama i na terenu. Obeležili smo između ostalog i stradanje Srba u hrvatskoj redarstvenoj vojnoj akciji Oluja i obeležili smo to sećanjem, znači tom kulturom, da ne zaboravimo ono što nam se dešavalo i da pokušamo da izvučemo neke pouke iz svega onoga što nam se desilo. List Zrenjanin možete već večeras naći na najbližem kiosku.